Ljudi, kad imate, kad kosite travu, i sad imate jednu buru ili kantu, svu travu koju kosite u kantu, onda se stavi jedan kamen i onda sipa voda. I sad to posle jedno 7 do 10 dana, zavisi koje doba godine, kad počinje loše da miriše, ta jedna kanta od 10 litra sipe se u bure od 100 litra i doda se voda. I se zaliva. Nema bolje hrane. Da li je trava, da li je ovo, da li je, evo recimo, ovo je biljka carevac, ona tera krtice. Ili bilo koja što je organska materija. Stavi se, i može i kopriva, ali da. I onda se time zaliva. Ovo je prvo bilo bežanje od onog, od obaveze posla, od one rutine, od onog što ja nisam volao papire da radim, a morao sam. Dao sam to dobro da radim, ali to mi nije bilo. A posle je to bežanje postalo posao, a ono sam odsekao, to se odseče recimo kao noket, kao viša kosa. I onda postaneš ovo što jesi, de facto sad, jel da? Da. Ono je bilo, eto. To je bio prvo hobi? Da. Od malena. Da. I onda sam shvatio da to mora, da bi to trebalo da prebacim u biznis. I onda postepeno, polako, sve manje, manje, pa više, više i pošto to nije moja struka, sam dosta o tome čitao i najviše sam se informisao od starih rasadničara. Tako da mi sad dolaze čak i veliki ljudi koji su obrazovani fakultetski da, za neke stvari da pitaju, s tim što ja priznajem da oni neke stvari mnogo bolje znaju. A ne znaju te sitne stvari. Da. Vi imate, to je već više decenijsko iskustvo, ali tako? Predno 300 godina, 30 godina. Da, 30, da. To je u kvantitetu, da, kvalitetu. Da, 300, da. Za sad 30. Da, to je puno, to je puno. I onda imate u praksi kako se šta razvija i kako, šta je otporno, šta nije. Kako možete da im kažete neke da, stvari? Da, to je ono kao što recimo neko zna nekog svog prijatelja, drugara, prijatelja, ne zna u potiljak. To znači da je taj nešto njegov prijatelj pogrešno uradi ili zabrlja, on zna zašto je to, ali ne može da objasni. Ali on zna u čemu je stvar. Ako neko je 30 godina kopa bunare uspešno, ne mora da ima školu, on zna. On zna. Da, da. Čuli smo inače da vi svirate, Marijana si je poslala kod vas iz Tačke, su sada naša dobra prijatelja. To mi je drugi hobi. Sviram, ja uglavnom ne sviram, ne uglavnom nikada za pare, nego tako kad je neka prigoda, pa kad neka grupa pevača, pa onda se njima malo mi pomognem kada ne mogu da nađu muzičara, gitarista. Ali inače svaki dan sviram ovde. Aha, a gde? Ovde? Ovde svaki dan. Da, da, da. Kažu ljudi sviram biljkama, ne, ja sviram meni. Kad sam ja dobro, onda su i one dobro. I one je dobro. Kad čovjek nešto voli, kad radi sa ljubi, on će i da pazi. A ja mislim da nema neke drastične veze, možda ima nekih dodirnih tačaka. Ove, recimo, postoje biljke koje reaguju na jak zvuk, pa kada viknemo u nju, ona skupi lišće. To je recimo ona kineska mimoza ili albicija ili pseudoakacija, sad kako se zove. Ja to kad mi neko dođe često u šali, pa da mi ljudi poveru, rekao je, sad ću da kažem da sram te bilo, i onda skupi lišće. Kože, kako? Pa zato što reaguje na jačinu zvuka, a ne reaguje na to što sam ja rekao. Mi smo sad videli da ljudi gaje banane tamo kod nas na brdu. Šta vi mislite, da li to možda prođe sad na našoj klimi? Može, to se zimi zagrne, može sve ovdje, može smokve banane, ali mora da se zaštiti jedan deo nje, ona na proleće ponovo krene, jer tamo gde ona raste na nekim mestima i tamo može da bude nekim različit. Međutim, ne može da rađe, kao recimo kiwi, koji može da rađe. I neke biljke koje smo mislili da ne mogu, može smokve da rađe, na nekim strminama. Nekim zakladima. I kad recimo bude godina od minus 20-25, ona sprzne, ali krene ponovo dole i tako. Dosta stvari znam, dosta me pitaju komšije. I dosta radim stvari, recimo, koje su malo te ne igra, jel? Kaže, kako imaš vremena? Preko vremena nađeš. Vreme ne nađe tebe, nađe te na kraju. Da. A ti vremena tražiš, nađeš. Da, zanimljivo. I recimo druga caka, kako ovo, kako možeš? Ja sam zakasno u razvoju, zato se igram, ceo život igram. Da, neki način ste ostali dete koje se igra, ali to postalo posao. Svi su imi deca, uplašena deca, a neko nije. Jeste. Znači, kad dođemo u neke granične situacije, u neko neznanje i u neku potrebu da se nešto uradi, a ne znaš. Kad dođu, to nije strah, nego dođe do nekih bojazni. Čovjek polako popijemo osobine deteta, a da moraš kao detetu mu objasniš. Da. Da moraš tako da, evo kako ja rukama. Kako se to radi i mora da se gleda, kako se recimo sad ovo uradiš, ali i pustiš priču. Da. Da on zapamti priču i uz priču da zapamti te detalje koje sam mu rekao, inače zaboravi. Da.
Zavisno. Meni sam primjer radi, meni dođe neko prije i kaže propalo mi je. Da. Evo ovako biljka, vidiš ovo, snimi ovo. Ovo je saksi. Da. To je divlji nar ili punika. Lepa biljka. Ove, rastu baš to. E sada koji je u saksi, pred samu zimu. Ljudi obično ne zaliju da ne bi smrzlo. U stvari treba zaliti da ne bi smrzlo. Led čuva korijen. Kad je napolju minus 15, kad je suva zemlja i u zemlji je minus 15. Mm-hmm. Kad je napolju je, a kad se zaledi zemlja, onda je minus 2, minus 1. Mm-hmm. Led nikad nije u Sibiru gore, led nije nikad ispod minus 1 i po 2. Zato on drži vodu ispod nezaleđenja. Mm-hmm. Led izolacija, ali na tom nivou, koliko stepeni. Mm-hmm. I onda recimo, i onda, sad, sad je interesant, ja ljudima kažem, nemoj, na jesen zali, pa će ti ostati. I onda opet dođe i kaže, što nisi zalo, pa kaže da mi ne smrze. Pa rekao sam ti, zaliješ da ti ne smrze. Ne treba ljudi, onda mora da mu objasniš, da mu pokažeš pred zimu, da sipaš vodu i tako. Isto sad recimo najnovije, da kaj se ne bi smrzle, prskaju se u cvetu vodom da se zaledi cvet. Mm-hmm. Ste čuli za to? Mm-mm. Da se zaledi, znači uzme se one prskalice ili postoje koje jako puštaju onu kao magu. I onda se film od leda preko ovog cveta napravi i svet ne može da zmrzne. Mm-hmm. Pošto svet izdrži do minus 1,5, mm-hmm. 1,5,2, a led zatvori i ne da da smrzne tučak. Znači, zaleđivanjem... Kaj se je potpuno osjetljiva, ali tako da? Da, zaleđivanjem cveta ili ploda, kad je tako, to je, kad je najosjetljiviji, sprečava se ovaj, smrzavanje. Tako da je, u svakom poslu ima tih malih fazona i caka. A koja vam je najneobičnija biljka koju ste odgajili ili neka egzotična ili koja vam je onako... No šta imao sam recimo ovu argutu, to je nek zovu sibirski kivi, ali to nije sibirski kivi, to je jedna vrsta kivija, ovako sitan, koji se ne ljušti. Skoro sam prodao zadnju. I imam neke domaće sorte, recimo jabuku, sad ću pokazati jabuku ježevicu. To je jabuka koju sam ja dobio da je nađem. Da je nađem. Uljim sam je ovaj dobio i sad čekam da... Javit će se, evo je, gledajte. Pogledajte zašto je jezelica. Takav je plod. To mi je jedan donut. To je neka autohtona sorta koja lepo miriše i rana je. Verovatno je otporna i piše da, on je, da li on to dao ime ili negdje donao jabuka ježevica. Mm-hmm. E to je recimo raritet. Sada verovatno će, tako se mi dobio, verovatno će, kad, ako se pokaže da je dobro, ako bude, bude kalemio, da je nazovem L, Lazarkinu. Aha. Moj izraz. Da, da. Onda, tako, onda spustiš priču, da ste nabavili jer Lazarkinju, pa gde ima, pa tako i... Da. I onda dođe kod njega. Koliko ste vi tako, jeste, još ima nekih autohtonih vrsta, kako ste nešto ne, i... Ima, imaš ovde, ovo ti je šuma tu. Aha. Ona je rodila prošle godine. Mhm. Sada će roditi ponovno, ovo je Turgunja sila. Mm-hmm. Turgunja. Ima puno naziva. Znam kako je zovu u Rumuniji, to je sitna šljiva, to je najkvalitetnija šljiva za preradu. Znate zašto moja firma zove Lazarkinja? Recite mi. Tako da vam pokažete. Ovo je biljci. To ima na bregu. Dvorište. Kako se zove to auto? Krpiguz. Krpiguz, ima ovog u dvorištu, ne znam. Hvati ga ovako. Da. To je jedina biljka koja ima četvrt, to se slabo. Da. Vrlo lekovita biljka. Da. Spada u familiju Lazarkinje i verovatno je najviše na svetu ima ovde na našem bregu. Mhm. Ovde sam kalemio tri različite sorte šljiva, na ovu šljivu je ovde. Sada dođe da snimiš to bliže. Tu je kalemina. Pupujak i sad će to biti nova šljiva. Mhm. Jedna sorta ovde, druga i tu treća. Interesantno. Sve na jednom stablu. Sve na jednom stablu, a ovo je dženarika. Aha. Ima velika, velika stila, ja sam prisekao, pustio novu granu. Da. Da bi imao ove tri različite sorte. Na jednom stablu. Ja mislim da to tako i treba da se gaji. Ako ljudi gaje negde u svojim dvorištima, da ima na jednom drvetu 3, 5, 7, 8 sorte. Mm-hmm. Da ima više šljiva, a nema mesa za više. Je li lakše sa biljkama ili sa ljudima raditi? Nema tu neke razlike. Nema razlike. Tako da ja imam 71 godinu, kod mene je neka druga vrsta filozofije. Mm-hmm. Ti moraš čoveka da prilagodiš sebi, mm-hmm. da imaš strpljenja za razno razne vrste ljudi i da imaš neku, kako da kažem, neki pozitivni transfer prema ljudima. Da. Ja sam samo radio s ljudima, radio sam 25 godina na recepciji. Mm-hmm. Znači da imam tu sklonost, tako da mene ljudi misli kak je kad su skotovi, ti njega ubaciš u neke... Da. Ali se... Evo, na primjer, opet da vidite šta je ovo.
ova zemlja dobro. Mm-hmm. A nije zemlja. To je humus ili? Ne. Ja sam da skoro prodavao, to je super mjesto. A to je u stvari ovo. Evo ovo ovde. Mm-hmm. A to je ova piljevina? E, da. A kako sam ja dobio to? Isto tako što sam to preko ovoga, tu vodu koju je zalio. Mm-hmm. I ona je dobila organsku materiju i onda se to pretvorilo, kao što se pretvara recimo kiseo kupus. Da. Ili kao što se pravi rakija ili tako. Fermentacija. Fermentacijom razloži ta bakterija u piljevinu i posle dođe kvista. Da. I napravi ovo što mi kupujemo, što je jako skupo. Da, da. Stvari, može. Veštačko đubrivo nikako, jel da? Ništa. Može, može. Može i to, jel? Može, jedino kad nešto, kad je nešto zajelo, ja preporučujem samo prirodno. Aha, da, da. Mm-hmm. Tako, recimo, evo recimo paradis. Mm-hmm. Ovdje ima jedan sloj toga ispod svoje zemlje, pa stoji đubreta. Aha. Ja tu proizvedem paradis koji je veoma sladak zato što je na prirodno pravljen. Da. Sve, za dve to dosta ozbiljna hobija. Aha. Mm-hmm. Ali ne pravimo od njega. Jedan biznis mora da bude samo jedan. Da, on pravi, mislim. Jedan posao se radi za novce. Da. Mm-hmm. A ako radiš više posla za novca, to nije dobro. Mm-hmm. Sve ostalo je zadovoljstvo. Vi ste iz Subotice, znači starogradske pesme, romanse. Tako? Da, da. Ima tamo dosta dobrih orkestara. Da, da, da. Mm-hmm. E, to je moja. Ja s njom često ovako ovdje razgovaram. Mhm. Ja mislim da ona počela rep odmah, kad ste počeli da svirate, da ona počela. To nema veze s tim. Nima sam intimno. Da, da, da. Ona je ritam sekcija. To je to. Ona mi čini zadovoljstvo. Mhm. Da. Ponekad... A što ste rekli, vi ste svirali u bendu kad ste bili mladi? Da, kad sam bio u učiteljska škola, mi smo imali, on je bio profesor iz Praga, Čeh, Karel Winkler. On je došao tu, bio izbjeglica, kad je bila ono... Švicosma. E, i onda je tu se zaposlio kao... Inače, čovjek je svirao na kralju Gustava. Aha. Na dvoru kralja Gustava. Aha. I onda je uzeo nas, slušao nas, nekog od nas i napravio orkestar. Aha. Tako je nas je napravio, Televizija Novi Sad došla da nas snima. Aha, aha. Bio je maher, mislim, naravno koji svi maheri i doktori muzike, bio je totalno skrajnut. Da, da, čudak. Samo to pa jeste. Da, da. Međutim, volio je da predaje i prepoznaje u nama ko je kakav i napravio je od nas petoro. Jedan orkestar, svirali smo neki lagani džez, tipa aha. Blue Moon i tako. Aha. Kancone italijanske, sve što je bel canto. I ovo što smo mi, ove poporodne pesme, svirali onda Kiću slabina, šta znam. On je to od nas napravio da to sviramo kako treba. A, mm-hmm. I onda smo pravili igranke, to prvo je malo ljudi dolazilo tamo u školi, to je bila pedagoška akademija, gde je sad gimnazija. Posle smo, posle dolazi sa strane, posle dolazi iz Beograda, iz Pančeva da slušaju. Po muzičari posle dolazi. Aha, aha. Pa da smo, kako, koju smo akademiju završili, u stvari sve njegovo delo. Da, da, da. Eto, šta jedan čovjek može da uradi? Baš o tome pričamo. I onda je on meni rekao, Rašičku, vi budete hrali basičku. Aha, vi ćete svirati bas. Zato što u basu je jako bitno ritam. Bas je pola melodijska i instrument pola ritam. Da, da, deo ritam sekcije. Upadu u ritam sekciju. Budu i bas, ritam sekcije. I onda sam ja, onda mi on pustili da odsviram, onda on pokaže na klaviru, ne tako, pa sad su sinkope, pa što je i tako razno razne stvari. Tako da sam ja to naučio kako se pravilno svira bas, a u Zadru sam bio u armiji, tamo sam naučio kako se pravilno hvataju akordi. Tamo mi je opet naučio jedan klavijaturist, to je bio Mario Boljuni orkestar. Mm-hmm. I onda sam svirao, Sonju. U dežurani svirao sam Sonju, onda sam se družio sa ovom Franom Lasićem, pošto on svira gitaru i onda sam mu neke pesme ja njemu pokazao iz Banata. Jedan sjajan tip, što kažem, naš čovjek. Da. I dan danas. I onda i rekao je da li bi ja došao gore tamo gdje je apartman. Pošto sam ja u domu armije bio, zato sam završio turizam. Aha. Tada, tamo je bio i par apartmana, trebalo je neko ko zna da primi goste. Da. Da primi neke generale, jer nisam imao nikakav strah.
njih. I onda puste samo mene, oni kapetančići, da gledaj njega, uf, uf, se mi zove slušta. Kogod da dođe, ja sa njima, dosta govorim jezika i tako. I onda odem kod njega gore i sad on meni uhvati ovaj, uhvati to. Ja sam znao ako bi zahvatam, međutim nisam znao, sam šta hvatam, ne znam zašto. Da sve tu u nekoj skali. I on je mene za jednu tri večeri naučio, tako da sam ja posle, kad sam se vratio ovdje decu, gitariste, imao sam par učenika, učio sam ih kako se pravilno svira gitara. I nisam ih učio pesme. Nisam učio, nego sam učio kako se drži ruka, šta je koji akord, šta je paralelno i tako. I onda, tako da, i tada naraz neki sviraju. Međutim, nikad nisam hteo to da radim, sem u prigodama, zato što ja mislim da je to jedna od najgorih para. Za moj pojam. Kad ti moraš da nekom podiđeš, nekom koji je nešto, ako nije neko, nego je nešto, nekom polazi tada i on te onda maltretira. Ali za društvo i kada recimo u neku prigodu nekom, s ovom grupom pevača, pogotovo par puta sam otpratio. Nema ko tezge posle ove korone, nema ili pre korone, svi su bili na tezge, pa onda odem ja pa oni peve tamo neke pesme, ja idem. Zatim bude tu neki profesor muzike sa mnom, neki violinista, jedan sa nekim duvačkim, i onda mi tu za par sati mi se sklopimo tu s običnim pesmama. I onda oni peve mi otpratimo i to mi je zadovoljstvo. Onda moje unuke dođu i to beru. Ona ne mora u Beogradu, ne neko bi još nekak hraste paradez, ni hraste. Da, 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 ona to dođe, ubere ga i... Da, da. I recimo ovo piknice, ona ide tamo. Ribizle, isto to zipere, jede, ona sve tamo rodi. I tako ja njih učim. Da, da, da. U stvari ne učim ih, nego same se nauče, one su... Jeste, da stiču iskustvo. One su puno pitanja, da dođe ovdje. Da, da, da. A sad ova starija, ona je prvi razred, ona je sad kod mene, danas. Danas oči mi piše cenu, da sviđaš kako je napisala cenu. Da. Jesi da li može neki čovjek ovako lepo da napiše ovaj rukopis, neponovljiv? Da. Ja bi to sad možda snimio i napravio neki novi... A, kao novi print neki, da možete da reprodukujete. Da, da, da. Da. Novi font. Font, da. Ne, čovjek ne može nikad da dođe do tog savršenstva. Da. To je naiva. Da. Da, da, to je iz srca. Naiva iz srca, jest. Me zanima ono što ste rekli sa vašim unucima, da ih postičete na komunikaciju i sa ljudima i sa životinjama, verovatno i po prirodi, sa biljkama. Evo sad su bile pisale cene, vidiš, ova je napisala tamo 5 godine, da hoće da stimiš. Pošto ne zna da piše cenu, ona je ovdje meni napisala, ova starija je pisala cene, Ona je jedno umjetničko delo napravila. Evo. I sad je rekao, to ja mogu da prevodim, ja pitat ću kad dođeš šta to znači. Da. Koja je tu poruka? Pa je ovo je poruka. Da, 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 da. Možda na kineskom, možda nešto učinu. Ne, gledaj, to je pismo. Da, ovo je slikovno pismo, kako bih rekao, kao istorijsko. Njeno. Da sve reklo. Tu je neka devojčica. Zvezda, da. Ovo je, ja sam rekao da je to sunce, ne, to je cvet. Da, da. Sve što je vidjela, onda je to prebacila tu. Da, da. Zato što ste rekli, smatrate da nedostaje komunikacije, odnosno taj stari svet o kome smo pričali. Komunikacija je, sve. Da. Mislim, ovo što nema komunikacije, kvari ljude. Da. Da, da, da. Poznate stvar da svi ovako komuniciraju s ovim. Da. Što reče jedan pesnik, rock'n'roll pesnik, Dejan Vučetić Vuča, kaže svi o svima znaju sve, niko nikog ne poznaje. To su dva stiha. Da, da. Da, ima i nešto drugo, ja recimo u ljudima tako kažem, ne možeš ti da budeš neko ako nisi bio nešto. Da, da. Da, da. Ne možeš. Da, da. I to je džabe ako si neko. Da, da. Nešto nisi ostavio. Da, da, da. Ja se upoređujem, jer postoje nekoliko bitnih ljudi ovdje u gradu. Da. To su moje generacije, Babić, pa recimo onda ima u tom rangu, pa to je moja generacija. I onda kad se sretnemo, retko kad se sretnemo, Šljivić. Jer ako ti sve što si uradio, ja sam više u gradu uradio. Da. Kaže, kako? Zato to što si ti uradio, vaše to sve polako propada. A moje raste. Da, da. I sad za jedno 100 godina, vaše više neće biti, a moje će tek onda drugo.